I što se nastavka programa tiče, još ćemo se pozabaviti Koraksovom izložbom. To je kao da gledate neki dobar film ili kao da čitate neku dobru knjigu. Takav je utisak kad izađete sa izložbe koja je u stvari hronika srpskih, pre svega političkih i društvenih dešavanja. Ajmo i ovo nanovo, Kulturni centar Čukarica. Dobar karikaturista je onaj koji je dovoljno sposoban da na duhovit način prikaže ono o čemu razmišlja i šta ga kao umetnika okupira. On je dovoljno slobodan da od svake prošle ili aktuelne vlasti odbrani svoje viđenje stvarnosti. On je također dovoljno realan da reakciju publike vidi kao svog glavnog ocenjivača, a ne onog ko je predmet njegovih ilustracija. 90 umetničkih minijatura Predraga Koraksića Koraksa priča su za sebe i za one koji vole da slobodno pozdrave istinu gde god je sreli. Kome moram da objašnjavam o čemu govori moja karikatura, kaže Koraks, onda je on verovatno promašio zgradu u kojoj se izložba održava. Ovdje ima 90 karikatura i sve su aktuelne, sve su sveže, još se puše. Tako da je ovo izložba koja je izgled prošle godine bila upriličena, isto takva izložba. Naravno, one karikature onda koje su bile aktuelne i ljudi koji ovo organizuju su poželeli da se ja ponovo ovde pojavim. Koraks nas uvek ne iznenadi, nego jedna surova realnost nas u stvari iznenadi, gde on kroz jednu golu istinu koja nam se dešava svaki dan pokuša da osvetli tu stvarnost. Pod pokroviteljstvom opštine Čukarica izložba će biti otvorena sve do 17. marta i svako ko je bude pogledao produžit će joj život za onoliko koliko u njemu izazove onog zdravog smeha, sve potrebnijeg što teže živimo. Dobra karikatura čini ljude boljim, ona vređa samo one siromašne duhom.